Za nas imam odličan vlog. Samo još Astra da upali. Ладно. Hvala, prijatelji. Koliko je hladno. Ali kao što sam i malo pre rekao, danas imam odličnu ideju za vlog. Zapravo do te ideje sam došao jer sam imao priliku da pričam sa jednim od svojih pratioca. I onda smo pričali na temu moje cover slike komota na gore. Koji je onako sivkast i ne toliko zanimljiv. I zbog toga sam došao na ideju da snimim ovaj video, to jest i par fotografija za cover image. Sa malo novca i malo truda možete da dobijete perfektnu fotografiju za Instagram ili za cover image. Sa sobom imam 4 GoPro kamere i dron, tako da... Ovo je setup za jednu fotografiju. Kamera broj 1, kamera broj 2, odnosno 3. Kamera broj 3, sa kojom vlogujem. I ova mala session sa kojom trenutno snimam. Da, a tu i dron. I mnogo je hladno, nadam se da... Za nekih 2-3 minuta mogu da snimim ovu cijelu akciju. Cijela zamisao fotografije je da vidim ako mogu da izvedem sa snegom, belom pozadinom i dimnom, to jest ovom color bombom. Mislim da bi trebalo da bude cool. Sa ovim foto sessionom i b-rollom krećem za 3, 2, 1. Koliko može da se vidi, ali ne baš. Nisam siguran da se vidi kako treba, ali koliko ja mogu da vidim, ovdje snimci su vrh. To sam hteo da izvedem sa celim ovim snimanjem. Hteo sam da za sebe napravim najbolju fotografiju, da i samim tim da i vama prinesem kako možete za vrlo malo novca, vremena i truda da imate perfektnu fotografiju. A ja sad idem odavde jer je ovdje... Ima nekde oko minus 5 stepeni. Idem na neko toplije mesto. To je mnogo bolje. Da vidim snimke. I kao što sam rekao, uz malo slobodnog vremena, malo truda, bilo koje kamere, jedne color granate, par minuta u Photoshopu. Možete da dobijete perfektnu sliku.